glavno pitanje. On je potroši nam Jokera na početku. Ja ne, moram, da zato što gledalci jedno čekaju da čuju, jer od samog početka se vrti ta priča i definitivno je onako digla prašinu. Vama je Viki, njemu je Viki svastika. Tako je, da. Šta se tu dešavalo? Je li on bio sa Viki ili nije? Je li Viki priča sa njegovom ženom ili ne priča? Kako njegova žena gleda na sve ovo? Molim te onako... Ajde prvo sve... korak po korak. Ajde prvo o Viki, brate. Pošto ono... O Viki, dobro. Da, da li je on imao nešto sa Viki i ako jeste, šta imao? Mislim da je to svima sada jasno da ništa nisu imali. Što se pokazalo, oni bi sigurno morali da popuste. Već su tu koliko, 2-3 meseca u zatvorenom prostoru. Da je nešto bilo, to bi se videlo sigurno. To ne bi moglo da se sakrije. Ja za tu priču uopšte nisam znala, da vam kažem iskreno. Poznaješ Viki lično? Ne. A ne poznaš? Ne. Koliko sam ja razumela, one se uopšte nisu viđale. Znači, od kako je ona ušla u brak sa Nikolom, prosto nisu imale neki kontakt. Porodično nisu dobre one. One su sestre, je li tako? Da, koliko su one zapravo bliže? Ali ne mnogo, od rođene te. Od rođene te, znači bliske se. Pa. Bliske su, da. Dobro, i one nisu imali kontakt, koliko ti znaš, one nisu imale kontakt. Ali šta se desilo, ona je negde na svirci nekoj je bila kod Gruje ili kako već, šta je ona to iznala? Iskreno da vam kažem, jedino sam čula to kada sam gledala, kao i svi vi. Nisam htjela da produbljujem, pitala sam samo Snajku da li je istina da nisu u dobrim odnosima. Ona kaže da je to nešto davno, da je to nešto porodica. Znači nisu u dobrim odnosima, da. Da nisu u kontaktu, da se ne čuju ništa. Tako da, a za ovo prosto ona nije poverila u tu priču. Ne znamo dakle je potekla, stvarno. To je ono što i mene zanima. Pa ne znam, ne mogu sad da setim, je li Viki pokrenula tu priču? Viki je sve priče. Što se nije tiče, ona je bez problema svoje priče. Ali ona je rekla da su imali ne. Ne, ona je rekla u stvari da je on nju muvao. Da, ona je rekla da je on nju pitao da je vozi posle svirke, da su popili, ali on kaže da je tu bilo još, da su još neki ljudi tu bili, da bi svi zajedno se vraćali kući i da to uopšte nije bilo. Kako ti deluje Viki? Viki? Da. Okej mi je skroz, iskreno da budem. Da. Mislim, sve ovo što sam do sad videla, malo mi je bila potresna ona priča, iskreno nisam to očekivala. Nisi znala? Ne. Ne, ja nisam bila upućena uopšte, kažem vam. To i onda me šokiralo, stvarno je tužno, to neću ni komentarisati.